pesma lako se Kalimero u priču upusti se, sa ljubavlju živi je uz prijatelje. Bumerang. Hop, tako se to radi. Wow! Taj bumerang je stvarno sjajan. Postoji takav u mojoj knjizi o origamiju. Trebalo bi da ga napravim. Sljedeći potez idem još više. Ops, izvinite. Hej, zašto ga je Skočko pozajmio Valerijanu, a ne meni? Valerijanu je njemu pozajmio trotinet, a to sve zato što ti nisi hteo da mu pozajmiš štap za skakanje. I zato što znam kako da ga bacam. Gledaj, majstora. Super svemirski potez! Možda je previše svemirski. O, bataka mu. Zar se bumerang ne vraća kad ga baciš? Juhu, hej, hej, trotinet ti je opak, Valerijano. Sad mi vrati bumerang. Pa, bacio sam ga tamo i... Šta? Pa nije mi se vratio, stvarno mi je žao. Izgubio si mi bumerang. Ne brini, Skočko, vratit ćemo ga. I bolje bi vam bilo. Do tada, trotinet je moj. O ne, moj trotinet. Ne brini, Valerijano, naći ćemo ti bumerang. I onda ćeš uzeti svoj trotinet. Hajde, idemo u gradsku većnicu. Dobro je što mu nisam pozajmio svoj štap. Ej, čekajte! Zdravo, ima li koga? Zdravo, deco. Ako tražite gospođu Pins, otišla je na ručak, a gradonačelnik je u kancelariji. Bacili smo bumerang koji je ušao pravo kroz prozor. Nisam ga video, ali idite i pogledajte sami. Hvala ti, Džođa. Priscila i Valerijano, idite gore. Pjeru i ja ćemo tražiti ovde. Šta? Ja treba da ga tražim? Kakve ja imam veze? Valerijano ga izgubio. Da, a nije mi dao ni da se igram njime. Nikad ne možemo da računamo na tebe. Ne, na tebe ne možemo da računamo. Smirite se. Iako nisi kriv, pomoći ćemo Valerijanu. To se zove držati se složno. Dobro, hoću ja da ga bacam. Nema ga. Jesi li ga video? Šta? Nisam ga video. Svuda smo tražili. Halo, kako? Kasnite 3 nedelje, nedopustimo. I još ćemo se mi čuti. Gledali smo svuda, sem u gradonačelnikovoj kancelariji. Bogo moj, koliko ga znam, kad se iznervira, izbegavajte ga. Ali šta ćemo s Valerijanovim trotinetom? Ne možemo da ga pustimo. Vratit ćemo se kasnije. Čekat ću vas napolju. Razumete? Šta će gospodin Kolber da kaže na to što nema Hortenzija? Bumerang je unutra. I šta da radimo? Treba da ga uzmemo. Bez uznemiravanja, gospođo Pinc. Nije gospođa Pins, nego ja, Kalimero. Tražim samo malo mira i ti... Hej! Pa ovo je bumerang! Šta se dešava? Bolje da je nešto važno. Samo smo hteli da uzmemo svoj, bumerang. Pa, dobro onda. I gde je taj bumerang? Bio je ovdje, ali sad ga nema. Super mi bataka. Hej, drugari!
ga, našao sam skočku bumerang. A da ga ipak probam. Možda ne, možda ipak, da. I super svemirski potez! Piero, šta si to uradio? Uhvatio sam ga kad je izleteo iz onog prozora i... nisam ja kriv, hteo sam da ga isprobam. Možda će ga skočko uzeti ovakog, jel da? Isporuka novog bumeranga može da potraje i mesec dana. Treba da smislimo nešto drugo, jer će u suprotnom Skočko zadržati Valerijanov trotinet. A znate kakav je Skočko? Za mesec dana će ga razbiti na parčet. To je nepravda. Piero, za sve si ti kriv. Mogao si da budeš pažljiviji. Zahvaljujući tebi mogu da se oprostim od trotineta. Ali, nemojte da kažete Skočku da sam ja slomio bumerang. Držite to u tajnosti. Može, drugari? Ni reči o tome, Skočku. Ni reči o čemu? Dakle, moj bumerang. A nismo ga našli u potpunosti. Kako, molim? Zezaš me? Ili si nešto našao, ili nisi. Ha, Piero, šta kriješ iza leđa? A, ja? O, ništa naročito. pa vi ste slomili moj bumerang. Ne, nisam ga skroz slomio. Mogu da objasnim. Piero, jesi li ga ti slomio? Piero nije hteo, slučajno se dogodilo. Ja? Uzmi svoj trotinet. Super sjajno! Zadrži bumerang, Piero, ali uzet ću tvoj štab za skakanje. Od uvek sam hteo da ga imam. Zdravo, jel mogu ja da vozim? O, moj štab za skakanje. Drugari, treba da ga uzmemo. Naravno, Piero, ali malo kasnije. Sem toga, to nema veze sa nama. Ipak si ti slomio bumerang. A? Kakva je to fifafo frka? Ne možete da me ostavite samog. Ništa ne brini, Piero. Vratit ćemo tvoj štab za skakanje. Zapamti da nas je ostavio da sami tražimo bumerang. Baš mi je žao, drugari. Ipak ćete mi pomoći, zar ne, malkice? Pa možda bismo mogli da mu pomognemo kad nas je tako lepo pitao. U redu, pomoći ćemo ti, Piero. Fifofa, fantastično! Hvala vam, prijatelji! Drugari, mislim da znam šta ćemo. Evo ga! Zar ne izgleda dobro? Oduvek da ga napravi. Skočko će tražiti svoj stari bumerang, a ne neki neki presavijeni papir. Čak je i lepši od njegovog. Ovaj izvodi neverovatne okrete. Hajde da ga napravimo! Skočko, ja sam na redu. Ha, pusti me, i onako ne znaš da skačeš. Pokaži mu, Kalimero. Volej, super ninja! Ha? Šta je to? Neka nova igračka. To je super bumerang, izvodi neviđene petlje. Hoćeš njega umjesto ovog starog? Možda ćeš mi tako vratiti moj štap. Želim svoj bumerang ili je štab za skakanje moj. To je nepravda. Trostruka super petlja! Ha! Sjajno! Wow, Kalimero, jel mogu ja da probam? Ej, pusti mene, ja hoću prvi, na mene je red.
Pa dobro, evo vam. Hej, stani malo. Nisam rekao da ga ne želim. Možda i jesam, ali malo sam se predomislio. Hvala ti, vi ste najbolji drugari na čitavom svetu. Šta bih ja bez vas? Svaka ptica svome Svome jatu leti. Super petlja! Tvoja petlja je završila put.